Zoran Milenković, SGS gradnja. Izgradnjom manjih objekata od temelja do krova. Grubim građevinskim radovima, ta siva faza što se zove. Ovim poslom kao sa svojom radnjom od 89. godine. 33 godine i 4 godine sam u firmi radio. Pokušavam da održim ono što obećam, da održim reč, ono što kažem. Gledam da radim kvalitetnije, što god mogu. Dve godine sam. Dosta, recimo, baš iz zime kad se izađe, nema posla, onda mi je najlakše mi je bilo, eto, jedan posao sam sklopio malte ne u januaru i odmah sam počeo da radim, bilo je lepo vreme i tako. Nekako baš uskoči kad ja nemam svoje poslove i tako. Sigurno 30-40%, tako, sigurno. Ja sam zadovoljan sa ovim osnovnim paketom koji sam uplatio, dobijam te ponude, nekad i 2-3 dnevno se desi da izađu tako da sam prezadovoljan. Nemam loše iskustvo sa ljudima sa kojima preko Dajbau sarađujem, baš sam sa svima sam dobro prošao. Ne znam čija je ideja i sve, ali ja sam se oduševio kad je još prošle godine, znači prvom tom pojavom kad mi je izašlo te ponude i sve, stvarno sam pomislio svaka čast ko se ovo dosetio. Bi svakome, mislim, ne može da škodi nikome. Svakom donosi posao i zaradu, šta da kažem, nema. Svakome će da odgovara. Samo neka to urade što pre, ništa drugo. Pogotovo mladi ljudi koji kreću, oni nemaju iza sebe neke poslove, nemaju preporuke i sve, i mnogo im znači kad izađe telefon i ko želi da mu se radi i da se gradi, lako ga nalazi i to je to.